je mene vodi 2 levela, šta je ovo? Pazi ovo, majke ti. Jebem mater. Kako on mene izdamage'ao toliko? To meni nije jasno. Ja se iskreno pitam. Ne, majke, ja sam samo izašao s pola health odjednom. Mi ih dobijemo nekako u fajtovima, ja ne znam kako. You stupid. Znaš ali carry? Oštrali smo i družu. Na, bukvalno. Družu, sad pent. Nisi, ja sam ukrat triple nekome. Meni. Nije zapravo, ja sam Zaju i veliko za sam bio. Mislim, Zaja je bila malo... Ne, ja sam nekog jednom sam gledao tamo. Ne, na top. Nemoj, tu se pušamo da Moram, bi... pa pogledaj wave. Što to ćemo? Već sam daleko. Kako si ti Nemanja jebote? Kako si ti Nemanja, brate? Ti treba da gubiš game-ove. Jebote, farm. Moram zbog hidre. Kreni. Bravo, Luka. Ovko je. Dobro, svakako bi umrli na flash, tako da. I Zoe i on su blejali. A sad možda je video da ne može da pobegne i kao ja. Poli me ovo. Do you know the way? Do you know the way? Šta VV carry? Nemam pojma. Šta sam sad radio? Ne sad. Što piše je well played player? Nice. Evo, to smo sjebali. Skroz smo se uništili. Svuda. Ne mogu da season stopa. Player, AFK, killer, player, šta ti čovjek? Ne znam, ja bi bio full health. Ozim. Si jako low, dobro, završi Titanic. I onda idi po Deadmans. Gore. Fuck, uzeli su zmao. Ne znam koliko je pametno si tučan. Ma jako je, ali Zoe je na boku. Dobro, Zoe će uzeti. Moramo ne, bežite odatle bre. Zašto? Da radi, idem ja na ovo. Onda zaustavim brate, nije nema naši ture. Ajde pulluj me, pizdi me. Oh, fuck. Di... Evo, dok se ja backujem, razumiješ, dok se ja recallujem. Samo ne slušaj turet, jer ako se slušaj turet, otiš mi hili. Pazi ulici. Kako mogu sam da je ubijem? Bukvalno sam mogao da ubijem Ven. Ovo je Vladimir retardiran.
Ne! Moram da se smirim, brate. Ajde naš drugo da igramo, ne igramo sad, dobro. Ne može duže kad nafi. Znači Yasuo treba banovati. Ako neko kaže ne, banovite mi Yasuo, trebamo banovati Yasuo. Bukvalno zato što je... Za sad sam imao 3 Yasuo sa sobom, sva 3 su očajno odigrali. I ta 3 gejma sam izgubio. Pošto nafidaju midlanera. Sad su nafidali Zoe. Drugi lik je bio nafidovao Sindru ili šta već. Jebote, ja stvarno ne znam više. Do you know the way? Čuješ me? Da. Awesome time! Awesome time!